Poštovane kolege iz medija, uvaženi gosti, dobar dan, dobrodošli u pres centar Udruženja novinara Srbije. Prisustvujete konferenciji za novinare pod pokroviteljstvom Svetog arhijerejskog sinoda Srpske pravoslavne crkve i uz blagoslov njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Irineja. Tema današnje konferencije je muzičko-scenski spektakl Stojite galije carske. Konferencija je organizovana povodom izvođenja muzičko-dramskog skazanija Stojite galije carske, kojim se pod pokroviteljstvom Svetog arhijerejskog sinoda Srpske pravoslavne crkve i sa blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja obeležava stogodišnjica od početka Prvog svetskog rata. O dramsko-muzičkom delu Stojite galije carske i obeležavanju stogodišnjice Velikog rata na konferenciji će govoriti njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Crnogorsko-Primorski, dr. Amfilohije Radović, zatim naši uvaženi gosti iz Rusije, dr. Istorijskih nauka, gospođa Galina Ševcova iz Moskve, gospodin Nikolaj Litvinov, direktor državnog ansambla Rus iz Vladimira, potom autorka spektakla i dramska umetnica, gospođa Ivana Žigon, glumac Tihomir Arsić u ulozi Vladike Nikolaja, kao i gospodin Miša Janketić u ulozi Vojvode Mišića. Sada prvo reč dajem njegovom visokopreosveštenstvu, mitropolitu Crnogorsko-Primorskom, doktoru Amfilohiju Radoviću. Izvolite. Nije nimalo slučajno da je naša crkva, Sveti arhijerejski sinod i njegova svetost, naš patrijarh Irinej, uzeo pod svoje pokroviteljstvo i podstakao ovaj događaj, ovaj muzičko-scenski oskazanije, kako je ono nazvano, posvećeno Prvom svetskom ratu. U prirodi crkve je pamćenje, crkva je po svojoj prirodi pamćenje. Crkva u svojoj cjelini, a i naša pomjesna srpska crkva, ona je sama po sebi pamćenja i čuvar je pamćenja. Ona pamti sve što se događalo u životu njenom i u životu naroda koji joj je povjeren. Prvi svjetski rat je događaj svjetskih razmjera. Događaj koji je ne samo potresao svoje savremenike, Evropu onoga vremena i države, nego je događaj koji je po svojim posljedicama dalekosežan i moglo bi da kažemo da i ono što se događalo u toku Drugog svjetskog rata i posljedice Drugog svjetskog rata, a i ono što se danas događa, ne može biti shvaćeno ni dovoljno razumljivo bez tog uvida u zbivanja Prvoga svjetskog rata. Svima je poznato da je početak Prvog svjetskog rata bio ultimatum Austro-Ugarske imperije Srbiji, koji je uzeo za povod pogibiju Franca Ferdinanda u Sarajevu da bi na neki način bila optužena Srbija kao uzročnik svjetskog rata i od strane Austro-Ugarske i od strane ondašnje Njemačke. Znamo sve šta se potom događalo, ali ono što je od izuzetnog značaja da se na to podsjetimo, to je da je u toku Prvog svjetskog rata svaki četvrti Srbin izgubio svoj život. I da se sa srpskim narodom i srpskom vojskom dogodilo ono što se događalo rijetko kad u istoriji čovječanstva, moguće samo nekad sa jevrejskim narodom,
u vrijeme njegovog vavilonskog ropstva. Ne znam da li se to negde kasnije događalo da jedan čitav narod na čelu sa svojim kraljem, na čelu sa svojim mitropolitom Dimitrijem, da krene preko albanske Golgote i da konačno poslije svega toga da se i vrati na svoje ognjišta. I ondašnja Srbija sa kraljem Petrom I. Karađorđevićem i preslavnasljednim Aleksandrom i ondašnja Crna Gora na čelu sa kraljem Nikolom I. Petrovićem, oni su poslije Balkanskih ratova, kada su oba dvije države bile istrošene i ekonomski, i materijalno, i vojnički, one su bile primorane ponovo da prihvate taj izazov koji se dogodio. A u isto vrijeme, i ono što je od izuzetnog značaja u tom što se događalo u Prvom svjetskom ratu, izuzetnu ulogu je odigrao i ondašnji car Nikolaj Romanov, car Rusije, koji je istorijski gledano, upravo zato što se žrtvovao za Srbiju i za ondašnju Crnu Goru, on je, može mirne duše da se kaže, izgubio i svoju carsku krunu, a u isto vrijeme to je bio i preduslov onog strašnog događanja oktobarske revolucije kao posljedice toga što se dogodilo u toku rata. Ja bih samo ovdje htio da podvučem naravno stradanje naroda i dvije države srpske koje je bilo bez presedana u istoriji, ali u isto vrijeme bih htio da kažem da to stradanje u kome je učestvovala, kao i uvijek, crkva, ondašnja mitropolija Kraljevine Srbije na čelu sa mitropolitom Dimitrijem, Karlovačka mitropolija također koja je bila onda u sastavu Austro-Ugarske imperije, mitropolija Crnogorska, Crnogorsko-Primorska, koja je na čelu sa mitropolitom Mitrofanom Banom i sa mitropolitom Gavrilom Dožićem, koji je upravo u to vrijeme, u vrijeme Balkanskih ratova, bio postavljen za prvog mitropolita Pećkog sa željom kralja Nikole da on bude i obnovitelj Pećke patrijaršije, pošto je onda Metohija pripala Crnoj Gori. Dakle, te ličnosti, a pored njih i druge značajne ličnosti naše crkve toga vremena, među koje posebno mjesto zauzima episkop Nikolaj Velimirović, onda episkop Niški Dositej, koji je bio konfiniran u Bugarskoj, episkop Šabački Sergije i umirovljeni Raško-Prizrenski mitropolit Nicifor Perić, koji je prognan i umro u Sofiji 1918. godine. Mitropolit Skopski Vičentije, koji je 1915. godine bio ubijen, ni danas mu ne znamo groba ni mramora, a zajedno sa njima je veliki broj sveštenika i u Bosni i Hercegovini, djelimično i u Crnoj Gori, ovdje posebno u Srbiji, postradao, naročito u istočnoj Srbiji, gdje je preko 200 sveštenika pobijeno, nažalost, od ondašnje bugarske vojske, a oko 560 sveštenika je bilo internirano po logorima. Među njima je bio i ondašnji mitropolit Pećki, Gavrilo Dožić, koji je tek oslobođen 1917. 18. godine. Dakle, ta duboka rana
je taj događaj koji je potresao iz temelja svu Evropu, ostavio je neizbrisive tragove u pamćenju srpskog naroda, ove ondašnje dvije srpske države, kako ih naziva kralj Nikola u svojom proglasu za učestvovanje zajedno sa Srbijom i zajedno sa carem Nikolajem protiv Austro-Ugarske i Njemačke. Dakle, to je ono što je ostavilo dubokog traga i opet samo to ističem i podlačim da zbivanja Prvog svjetskog rata i u odnosu na naše dvije države, Srbiju i Crnu Goru, i odnosu na jugoslovenski, bivši jugoslovenski prostor, a i odnosu na zbivanja u Evropi, kako se ona događala i u toku Drugog svjetskog rata i kako su se ponovo događala i događaju u ovom našem vremenu, ne mogu biti shvaćena i na zdravi, normalan način, ne mogu biti objašnjena i protumačena bez dubljeg uvida u zbivanja Prvog svjetskog rata. Sa tog razloga mislim da je ova muzičko-scensko skazanije, da je od koje je u organizaciji naše crkve u saradnju sa fondom Svetog Andreje Prvozvanoga, naše izdavačke kuće Svetigora. Dakle, da je to nešto što je trebalo da se dogodi i što će se, mislim, dogoditi i što je nešto što opravdava na kraju krajeva i sadašnji ovaj istorijski trenutak. Hvala. Sada će vam se obratiti autorka spektakla i dramska umetnica, gospođa Ivana Žigon. Izvolite. Veoma je velika čast i veoma velika odgovornost obuhvatiti scenski jedan ovakav podvig našeg naroda i zahvaljujem se Srpskoj pravoslavnoj crkvi i Svetigori, našem dragom mitropolitu i ocu Radomiru Nikčeviću, što su upravo poželeli jedno skazanije, kako oni to lepo kažu, ili u stilu scenskog govora, muzičko-scenski spektakl koji će povezati i biti most između predaka i potomaka. Umetnost je ta koja inače spaja, koja sabira, mislim da nam je to neophodno u vremenu raspadanja. I kao što su se, eto, u našem spektaklu spojili i nespojive, na izgled, da kažem, elementi umetnosti, kao što su, ne znam, recimo, hip-hop i gusle i slično, da ne nabrajam, i opera, i balet, i folklor. Znači, sve ono što je iskonsko i tradicionalno biće upravo podržano i onim kontrastima kojima je obeleženo ovo današnje vreme. I takvim načinom mi ćemo se približiti i mladom gledaocu koji treba dalje da živi sa slavnom prošlošću naših junaka. Zato se zahvaljujem još jednom crkvi koja je zaista imala razumevanje šta je mladosti danas najpotrebnije, a to je da razume, da se zapita i da da odgovor kosmo. Zato ovaj spektakl ima taj naziv Stojte galije carske. On je mnogo, može se doživjeti na razne načine, ali i na ovaj način da zastanemo, da se setimo ko smo bili, da bismo krenuli dalje. Neću vam više oduzimati svoje vreme, pošto imam veliku čast da predstavim ovako predivne ljudi. Počet ću najpre po onako kako nalaže red od gostiju koji su nam stigli iz Rusije. Sa nama je istoričar Galina Ševcova, koja je već napisala dve knjige posvećena istoriji Rusije i Srbije i Prvom svetskom ratu. I sa nama je Nikolaj Litvinov, koji je direktor državnog ansambla igračkog i pevačkog Rus iz Vladimira. Sa nama su glumci, bard našeg glumišta, Miša Janketić, koji je u stvari
čini ovaj spektakl, da kažem, onim što treba da bude. On je na čelu ovog spektakla kao Vojvoda Mišić, kao što je Vojvoda Mišić to zaista i bio u Prvom svetskom ratu. I tu je neko koga su nazivali Treća armija po svojoj silini, a to je bio vladika Nikolaj Velimirović, a igraće ga Tihomir Arsić, i želela bih da najavim njegov veliki povratak na scenu upravo sa ovom ulogom posle 10 godina. Takođe sa nama su, moram da se pohvalim da u ovom spektaklu postoji toliko pregršti lepote, talenta. Evo, tu je sa nama Vjera Mujović koja predstavlja taj buket žena raskošnog talenta, duhovnosti i tako dalje. A nedavno nas je zbog žurbe, ja se nadam da će se vratiti, napustio i rekla bih ko autor ovog spektakla, jer je ovo muzičko-scenski spektakl, mi smo zajedno muziku radili 4 meseca, to je Ninoslav Ademović, to su novi aranžmani, to su nove kompozicije, samo sat i 20 minuta originalne muzike koju smo zajedno učinili. Da kažem, ukrasit će ovaj spektakl i približit će ga mladima. Pa evo da krenemo možda od onoga što je najvažnije. Tu nam je naravno, osim Vojvode Mišića, negde mi se sakrio pa sam zato, pa evo, vidite. To je ta skromnost koja je krasila i Vojvodu Stepu, jeli? To je Vojvoda Stepa, Lepomir Ivković, jedan fenomenalan glumac koji je ukrašava ovo naše skazanije. I evo da krenemo od onoga što je, jel tako, kako je planirano, od onoga što jeste najglavnije, kako je rekao naše preosveštenstvo, mitropolit Amfilohije, to je pamćenje. Galina Ševcova, istoričar iz Rusije. Прежде всего, мне хотелось бы поздравить весь творческий коллектив с таким удивительным спектаклем. Меня поразило, когда мы разговаривали с Иваной только о замысле, меня поразило такое тщательное отношение к истории. Ona bi žela da pozdravi čitav tim koji je radio na ovom spektaklu, i već u prvim razgovorima kada smo pričale, nju je zadivilo tako pažljiv odnos prema istoriji. Это действительно грандиозный замысел, когда в одном месте, в одно время хотят художественными средствами рассказать об очень трагических исторических событиях. To je veoma značajno kada na jednom mestu i u jednom vremenu treba da se o jednom velikom stradanju, o istorijskom stradanju, opiše scenski ovaj period. Ну, что из этого получилось, мы увидим в ближайшее время. А что се от тога испунило, видеть ćemo vrlo, vrlo скоро. Ну, а мне бы хотелось сказать, что это необыкновенно важное событие. А я бы рекла, да это veoma важен događaj. Потому что постоянно идут попытки ревизии истории. Стално пробую да чине ревизию истории. Постоянно вбивается клин между русским и сербскими народами. Забия се непрестано, покушава се да се забия клин измеѓу српског и руског народа. Любая война — это всегда выбор. А сваки рат је увек некакав избор. И прежде всего это нравственный выбор. А пре свега то један моралний избор. И когда царь Николай II принимал решение о вступлении в войну, и когда царь Руси решавал да уйде у овај рат, он прежде всего заступился за братский православный народ. Он се пре свега, да кажем, заузел за свой братский словенский народ православный. Можно спорить сколько угодно о том, надо ли было вступать в войну или не надо было вступать в войну. Можем сада да ми спорим о том, да ли это было нужно или не было. Все знали, что ни Россия, ни Сербия к войне не были готовы. Сви су знали, да ни Сербия, ни Русия не су били спремни за рат. Но нельзя забывать прежде всего о том, что у царя как раз выбора не было. Али цар не имао избора.
потому что он был вынужден, и это был его нравственный выбор, вступиться за братскую Сербию. То је био његов моральний избор да заштити своју братску Србију. Когда наступили самые тяжелые дни, королевич Александр послал телеграмму императору Николаю II. А когда регент Александр послал телеграм русскому цару? И спросил царя, может ли он рассчитывать на него в этот тяжелый период. И питал, дали може да, да рачуна на негову подршку в том тежком времену. Я прочитаю только одну фразу из ответной телеграммы царя. Я хочу прочитать только одну важную реченицу из этого телеграмма. Пока остается хоть малейшая надежда на избежание кровопролития, все мои усилия будут направлены к этой цели. Док постои шанса да се избегне кровопролитие, я хочу читавок себе уложить, да се тако учини. Если, несмотря на наши самые искренние желания, мы ее не достигнем, али, ако, без обзира на наше, нашу највећу желју да то учинимо, ми у томе не успемо, ваше высочество может быть уверено, ваше величанство може бити уверено, что Россия ни в коем случае, да Русия ни у ком случају, не останется равнодушной к участи Сербии, неће бити равнодушна према судбини Србије. И морам да кажем, да обрадујем, да кажем и пре свега сад новинаре, и то управо ове реченице говориће Никита Михалков, који је специјално ово спремио за наш спектакл у Русији, снимио ове телеграме да би учинио овај спектакл што богатим. Ну и закончить мне хочется словами святителя Николая Велимировича, почитаемого как в Сербии, так и в России. А завершила бих с реченицами Николая Велимировича, кого уважают не само в Сербии, но и в России. Царь и русский народ, приняв решение о вступлении в войну ради защиты Сербии, не будучи подготовленными к ними, знали, что идут на верную гибель. Ruski car i ruski narod znali su da idu u svoju sigurnu smrt ušavši u rat. Ljubav Ruske k svojim srpskim bratijam ne ubojala smrti. Ali ljubav Rusije prema Srbiji nije se uplašila smrti. Ne odstupila pred njim. Ruski v naši dni povtarili kosovsku tragediju. Rusi su u današnje vreme, to govori tada sveti Nikolaj Velimirović, ponovili su kosovsku tragediju. Jesli bi ruski car Nikolaj II. Stremil se k carstvu zemnomu, da je ruski car stremio zemaljskom carstvu, carstvu milkih ličnih raščotov, carstvu malih nekih razmirica i računa, Egoizma. On pa sej den sedel bi na prestolu v Petrogradu. On bi danas sedel na svom prestolu u Petrogradu. No on vybral nebesne carstvo. Ali on je izabrao nebesko carstvo. Carstvo žrtve va ime gospodnje. Carstvo žrtve u ime gospoda. Carstvo evangeljske duhovnosti. Carstvo evangeljske duhovnosti. За что и сложил голову свою. За что и дал свой живот. За что сложили головы чада его и миллионы. За что судали животы и миллионы неговых чадам. Я хочу поблагодарить Ивану Жиган и весь творческий коллектив за то, что они поднимают эту тему, тему связи русского и сербского народа. И я надеюсь, что это вот первая ласточка в череде целых таких больших событий, которые ну, как бы, прославят эту дату, дату любви русского и сербского народа. Она благодарит целом нашем ансамблу, что подижемо тему любови сербского и русского народа и надеюсь, что эта ласта будет только одна в будущем яту великих таких подухват. Хвала. Eto, nekako pošto razumem da je ruski, možda bi bilo posle ovakvog govora lepo čuti Tihomira Arsića kako govori vladiku Nikolaja, bar deo, jedan kraći govora,
kako je to Tihomir iz dva razloga, zato što je to toliko istorijski važno i istorijski važno i u ovom momentu, a i zbog toga što želimo zaista da podcrtamo to da je Tihomir Arsić veliki glumac, dobitnik velikih nagrada kao što je Raša Plavović odlučio baš sa ovom ulogom da se vrati, dugo je čekao i odlučio baš sa ovom ulogom da se vrati na scenu. Hvala. Vi mi visoko preosvećeni, blagoslovite da ove svete reči Vladike Nikolaja izgovore. Nećete mi zameriti. Ovo se prosto mora reći stojeći, ali mi dozvolite pre toga da, evo, podsjetim i njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolita Amfilohija, na 89. godinu kad smo, obeležavajući 6 vekova Kosova i 8 vekova Studenice, boravili u Australiji, pa kad nas izvesni Bob Hawke primio u australskom parlamentu na neki radni doručak kurtoazno, verovatno znajući otprilike gde se Srbija nalazi, pripremljen od nekog svog sekretarčića za Balkan, da bi se slikao sa trojicom srpskih vladika. Možda su mu izbori to naložili, ko zna šta je njegov interes. Došao je pa nam gotovo iskreno rekao, kaže, vi ove godine obeležavate 6 vekova od bitke za koju čujem da ste izgubili i 8 vekova od jedne zgrade, za njega je to Studenica, za njega zgrada, kaže, a mi smo prošle 88. obeležili 2 veka postojanja države Australije. Eto, ovo mi je prosto poslužilo kao šlagvort da se ovde neprozvan, meni je mitropolit blagoslovio da ove reči našeg svetog vladike Nikolaja izgovorim, ali ne i da lajem dalje, ali ovo moram da kažem, kakav je odnos naše države i vlasti prema jednoj ovakvoj temi i onome što naša Ivana Divna radi. Mi smo obeležavali godišnicu Milanskog edikta tako što smo pevali Aidu u Viminacijumu. Gospodin ministar kreči u grafite zidove ministarstva, zaboravljajući da smo mi jedan period srpske istorije trpali po tepih iz bezrazloznog, paranoičnog straha dugi niz godina i decenija, i da smo dužni prema mladim ljudima danas da im damo ono što nama naši očevi nisu dali, a to je informaciju o najsvetlijem periodu srpske istorije, periodu u kojem jedna mala 4-milionska balkanska državica od 2 miliona muškaraca u 3 rata za 6 godina izgubila 1.273.000 muških glava. Ovaj susret u sredu treba da bude i poziv na sabornost ne samo srpskog, ruskog i crnogorskog naroda, nego i poziv na sabornost svih nas pravoslavnih hrišćana u svetu. Vladika Nikolaj, kako ga evo ovde u ovoj scenskoj viziji i viđenju stepa i oslovljava, kaže, ne zovu vas zalud Treća armija, obratio se u crkvi Svetog Pavla sledećim rečima: gospodo i prijatelji, zahvalan sam što na Sveti Vidov dan u ovoj prekrasnoj crkvi Svetog Pavla pred njegovim visočanstvom kraljem Đorđem V. i najuglednijim Englezima mogu da vam se obratim. Ceo dan sam razgledao ovaj veličanstveni hram koji je ponos Engleske. Uverio sam se da je on izgrađen od najskupocenijeg materijala donošenog iz svih krajeva imperije u koje sunce nikad ne zalazi. Uverio sam se da ovaj hram spada u arhitektonska čuda sveta. Ali u mojoj maloj zemlji na Balkanu ima jedan hram i veći, i lepši, i vredniji, i svetiji nego što ovaj hram. On se nalazi u srpskom gradu Nišu i zove se Ćele Kula. Sazidan je, gospodo, od lobanja i kostiju naroda moga. Naroda koji 5 vekova stoji kao stamena brana Azijatskom moru na južnoj kapiji Evrope. A kad bi sve kosti i sve lobanje u taj hram bile sazidane, svaki Srbin bi danas mogao da podigne ruku i da pokaže: ovo je glava moga dede, moga oca, moga brata, mog komšije,
mog prijatelja. Pet vekova Srbija lobanjama i kostima svojim brani Evropu. Mi smo našim kostima tupili turske sablje. Dok je Evropa postajala Evropom, mi smo bili ograda njena, živa i neprobojna. Na Vidov dan, na današnji dan 1389. godine, srpski knez Lazar sa svojom hrabrom vojskom stao je na Kosovo i dao svoj život za odbranu hrišćanske kulture. U to vreme Srba je bilo koliko i vas, Engleza. A danas ih je 10 puta manje, pa gde su? Izginuli. Da bi Evropa živela srećno. Sada je vreme da Evropa taj svoj dug vrati. Hvala vam i pre nego što... Mislim, ne mogu da verujem, ali vidite, ništa nije, da kažem, slučajno i takve stvari se neprestano događaju u ovom radu, na ovom spektaklu. Evo, upravo Ćela Kula sa svim slučajno došla iza Tihomira. A Ivana je mene pozvala da ovo radimo zajedno u trenutku kad sam izašao iz katedrale St. Pauli u Londonu, gde sam bio u gosti. Pazite, a tu našu crkvu, Mitropolita Svetog Save, vi ćete to potvrditi, učinio je da se kupi taj prostor. Mi na Notting Hillu, u centralnom mestu u Londonu, zahvaljujući našem svetom vladiki Nikolaju, imamo hram Svetog Save. A ko ode, naročito pozorišni ljudi, kad odu u Njujork, odu na Broadway, a tu na Manhattanu, na 50 koraka od Broadwaya, je takođe naša crkva Svetog Save. I oprostite mi na slobodi, još jedan minut ću vam oduzeti, ove prilike da i vas, vama u medijima, skrenem pažnju na to. Neki rad se vrlo često ne vidi. Ivana mi neće zameriti na ovom. Neki rad se podrazumeva, rad nekih ljudi koji tako pregalački, sa puno odricanja i skromno od onog gde me je Ivana Žigon odvela prvi put, od Orahovca, Velike Hoče iz Očišta, pa do Krima i Moskve. Voleo bih da se svi zajedno zahvalimo Ivani Žigon na ovome što radi. To što ministar ima preča posla i nema vremena da podrži ovakve stvari, nije razlog da mi ne sagledamo to što je Ivana Žigon svojom ogromnom energijom učinila da ovakav jedan projekat sa 200 umetnika ugleda svetlo dana. Ivana, iskreno ti hvala. Hvala. Sada kada smo čuli vladiku Nikolaja, koji je zauvek branio i braniće zauvek duh našeg naroda, mene strašno zanima šta će nam reći onaj koji je branio telo našeg naroda, to je Vojvoda Mišić, to je naš veliki glumac, najveći savremeni bard našeg glumišta, Miša Janketić. Lepo si ovo rekla, čovek koji je branio naše telo, a ja bih dodao i našu dušu. Zato mi se čini da je suština svega ovoga o čemu mi sada pričamo sadržana u prelepom, divnom komplimentu koji smo dobili od naše drage gošće iz Moskve Galjine, koja je zadivljena rekla da je oduševljena ovim pokušajem koji mi imamo tako pažljiv odnos prema našoj istoriji. Pažljiv odnos prema našoj istoriji. Lepo je to čuti i hvala vam, Galjina, za to. Trudit ćemo se da opravdamo ovo vaše gledište i vaš kompliment. Nažalost, moram da kažem da mi nismo narod koji permanentno zaslužuje taj kompliment. Nismo. Mnogo zaboravljamo i zato nam uglavnom i jeste ovako kako nam je. U svakom slučaju, čini mi se da ovaj spektakl, da ovaj naš pažljivi, ja bih emotivno rekao nežni odnos prema našoj istoriji, je delo zaista jedne neverovatne energije naše koleginice i mnogo drage Ivane Žigon,
koja je uspjela da mesecima radeći na scenariju, na muzici, na okupljanju saradnika, zaposli i angažuje preko 200 učesnika ovog spektakla. To je ogroman rad. Ja sam malo pre rekao da to trenutno nijedan muškarac ne bi mogao preuzeti na sebe, sem samo poneka žena sa tako ogromnom energijom kao što ima ona. Vojvodu Živojina Mišića, generala Živojina Mišića, nosim već godinama sobom. I to je jedan lik koji me je vezao nekako svojim poreklom i svojim delom. Ono što su učinili Stepa Stepanović u Cerskoj bitci i Živojin Mišić u Kolubarskoj bitci je danas tema proučavanja svih najvećih stratega sveta. Od Pentagona, Kine, Japana, Švedske i tako dalje i tako dalje. To su neke stvari koje su zapravo potvrda neverovatnog odbrambenog talenta u borbi za slobodu koja nas prati vekovima. I Živojin Mišić jeste jedan od takvih ljudi na braniku odbrane svoga naroda. Ne mogu da odolim, a da vam ne ispričam jednu kratku pričicu, sigurno će biti zanimljiva. Evo, sad me nagovori na to Lepomir Ivković, koji je bio prisutan tom činu. Igrali smo u Lazarevcu, Kolubarsku bitku koja je u to vreme bila jako, jako popularna. Međutim, došli na tu predstavu 2-3 hiljade ljudi. Počeli su da razbijaju izloge. Onda me je upravnica Doma kulture gde smo igrali zamolio da iziđem. Ja sam u uniformi sa sve brkovima izišao da zamolim i da kažem da dajem se u časnu vojničku reč, ne glumačku, nego vojničku reč. Glumačka nije tako postala. Da ćemo dolaziti igrati onoliko puta dok svi oni ne odgledaju tu predstavu, a da puste ljude koji su već u sali i koji su kupili kartu da to odgledaju. I začudo, gle čuda, poslušali su me. Odigrali smo 6 predstava i svi su odgledali. Na 6. predstavi mi smo svi u jednoj ovakvoj prostoriji, svi, Vojvoda Živojin Mišić i svi, Pašić, Stepa, svi, komandanti divizije. Odjedanput se pojavljuje jedan mlad čovjek, mi smo još u uniformama, još sređujemo utiske posle predstave koja je, kao i uvek, bila neverovatno uzbudljiva. Aplauzi su trajali po 15 minuta. Prilazi jedan mlad čovjek, mlad, sa mog stanovišta mlad, 35-40 godina. I kaže, gospodine Jankoviću, ja bih nešto da vas zamolim, doveo sam moga pradedu ovde, Solunca. On je gledao svih 6 predstava i ja vas molim, nešto vam je doneo. Doneo mi je nešto, nemojte ga odbiti, molim se. I uđe čovek. Tanak u odelu sa kravatom, belom košuljom, obrijan bele kose, sa belim brčićima. Koji engleski lord može da se meri sa tim prelepim, elegantnim Šumadincem? Nema šanse ni jedan engleski lord da se meri s tim. Jedno lepim, odmerenim glasom mi reče: gospodine Janketiću, ali ja Vojvodo Živojine Mišiću, vi ne znate kako ste nam čast ovde priredili, kakvu rehabilitaciju nama, dosta zanemarenim, ovo akontonog našeg nežnog odnosa prema istoriji. Ja sam doneo da vam nešto poklonim. Imam 13 odlikovanja
u svim ratovima koje sam proveo u srpskoj vojsci. Najdražija mi je Karađorđeva zvezda 4. reda. Najdraža mi je zato što se mi najteže zaradio. Ja sam došao da vam poklonim tu moju Karađorđevu zvezdu. Lepo miri, svi plaču ko mala djeca. Meni knedla u grlu. Ja kažem hoću, ali pod jednim uslovom da mi napišete ovde dole, to je povelja, pergament, potpisan sa glavnokomandujućem, kralj Aleksandar, tako dalje, sve ono što treba. I on meni napiše: gospodinu Mihajlu Janketiću, alijas Vojvodi Živojinu Mišiću, moju najdražu medalju i tako dalje, i tako dalje, poklinjam toga i toga datuma i tako dalje. Učitelj, taj i taj. Ja imam sva moguća odlikovanja koja postoje za ovaj moj posao kojim se bavim imao 55 godina, ali sigurno da mi je ovo najdraže. Čast, i želela bih da se zahvalim Miši Janketiću koji eto već decenijama uspeva, ne znam kakvom to životvornom energijom, da bude isti onakav kakav je bio u toj Kolubarskoj bici, da bi mogao i dalje da rehabilituje, jer mi taj nežni odnos prema istoriji nemamo. I želela bih da se pre nego što se obratimo našem dragom gostu iz Rusije, zahvalimo našem mitropolitu. I opet ću primetiti, volim da primećujem takve stvari, kako je lepo istorijski Galjina sela i napravila most između vladike Nikolaja iz prošlosti i vladike koji nosi upravo tu misiju koju imao vladika Nikolaj Velimirović u ono vreme. Svaka vaša reč, mitropolite, a evo i ova inicijativa i podrška i pokroviteljstvo Srpske pravoslavne crkve od vas i od našeg patrijarha veoma nam znači. Puno vam se zahvaljujemo za takvu mogućnost da naša generacija oduži svoj dug i prenese sledećim generacijama. To mnogo vam hvala, i zato ću sada najaviti Nikolaja Litvinova, koji će pozvati svoj ansambl da otpevaju pesmu, je li tako? Da, i koji će nam reći nekoliko reči, koji je došao iz Vladimira Carskog, koji je došao iz Rusije. To je državni ansambl vokalno igrački, sa nama je, moram reći, i direktor našeg nacionalnog ansambla Kolo, koga želim da posebno pozdravimo jednim aplauzom, a vidjet ćete kakav je njegov ansambl i na sceni i kako pobeđuje čitavu austrijsku kulturu. A sada će Nikolaj Litvinov reći nekoliko reči i posvetiti pesmu svima vama, ali naročito našem dragom mitropolitu, jer bez vas, mitropolite, bez vas, Oče Radomire, mislim da ovog spektakla sigurno ne bi bilo. Дорогие друзья, я хочу прежде всего, конечно, поблагодарить за то, что мой ансамбль из города Владимира может принять из старинного древнего города Владимира, который, в общем, был самой первой столицей Руси, за то, что мы можем принять участие в этом грандиозном спектакле, посвященном тем событиям Первой мировой войны. Велика чест, да, наш ансамбль из древнего града Владимира može da učestvuje u ovom grandioznom spektaklu. Ja blagodaren autoru ovog projekta, blagodaren svim tvorničkom kolektivu, blagodaren ansamblu Kolo, s kojim mi sečas uže nemaška pa Kolo i čitavom ansamblu našem. Ja nadej što naši artisti точно также смогут влиться в этот спектакль и донести, в общем, ту цель, которую для которой. И надам се да ће наш ансамбл донети ту zašto smo došli iz Rusije, doneti sve ono što je potrebno da se izrazi, u stvari, uloga njihovog ruskog naroda. Čemo pozvati sada, mi priglasim. Da, da, i ja htio skazati što sečas od naša grupa, u katerom v osnovnom, konečno, artisti baleta... Naša grupa, uglavnom su to, da kažem, pre svega
baletani, igrači, plesači. Ali... Да, и я надеюсь, что они достойно споют, поскольку здесь есть представители церкви, то мы исполним одну песню, наверное, все-таки церковную и одну просто нашу простую фольклорную народу, если это возможно. Да, они će sada da za vas sve i za naročito za митрополита jednu duhovnu pesmu i jednu narodsku pesmu. Molim vas, митрополите, za blagoslov, molim vas, Nikolaj Litvin. Dođite, kako kažete? Pravdu. S ove strane? Može na sve taj strani prositi? Samo možemo sačekati minut našeg mitropolita, sada će doći. Mi podaždjom njemnoška mitropolita Amfilohije. Dok čekamo, ja bih zaista se zahvalila još i Vladimiru Ivanoviću Jakuninu koji stoji na čelu Centra nacionalne slave Rusije, kojima možemo zahvaliti ne samo na podršci ovog spektakla, već i na spomeniku koji će biti 18. otvorena na Kalemegdanu i čitavoj velikoj istorijskoj konferenciji koja će okupiti 100 istoričara iz čitavog sveta, a održat će se 17. i 18. u našem prelepom gradu. Evo, za vas, mitropolite, i za publiku, za naše novinare koji će, nadam se, preneti ovakav doživljaj našem narodu. Yeah.
i ovom predivnom ansamblju Rus. Evo dodaću, neću odoleti da kažem da to takvi raskošni talenti i kakva jednostavnost u celoj komunikaciji na radu, na spektaklu, samo je bilo reči, Nikolaj je govorio kako mogu da pomognem, šta možemo još da učinimo, da li možemo još i ovo. Toliko jednostavnosti, toliko dobrote, toliko talenta na jednom mestu. Hvala ansamblu Rus, hvala Centru nacionalne slave koji je omogućio da Rusija i Srbija budu zajedno i hvala Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Sve najbolje. Hvala. Sada, ukoliko ima pitanja za govornike, možete da ih postavite. Samo bih molila da se javite zbog mikrofona, zbog snimanja. Ukoliko nema pitanja, zahvalila bih se... Samo mikrofon sačekajte, molim vas. Dobar dan. Može, izvolite. Uključene, uključene. Vladimir Đuričić, novinar Dnevnika. Pitanje za glumicu Ivanu Žigon. Postoji li mogućnost da se u Podgorici dogodi ovakav spektakl ili u Novom Sadu? Zahvaljivala i Srpskoj pravoslavnoj crkvi i svima, zahvaljujući kome to uopšte bilo moguće u ovakva teška vremena učiniti i u duhovnom smislu i u, da kažem, bilo kom drugom, učiniti i u Beogradu, jer kao što vidite, samo jedan aspekt. Moram reći da kao što smo objedinili sve žanrove, da smo objedinili, znači crkva je objedinila i vojsku i umetničke snage, a eto, možda jedan još segment nam fali, vidjet ćemo u sredu da li ćemo biti svi zajedno, nadam se da hoćemo. A što se Podgorice tiče, evo... Podgorice tiče, ja mislim da već ima poziv ovaj spektakl za Božić. Pošto je na Božić bila Mojkovačka bitka do 1915. 16. godine i ja se nadam da će u Podgorici i u ovom sastavu, nadamo se, pitanje je sad i naše braće iz Rusije, da li oni mogu, ali u Podgorici je već predviđeno nastavak, repriza ovog spektakla. Hvala. Ukoliko nema pitanja, zahvalila bih se još jednom svima koji ste učestvovali i koji ste došli na konferenciju. I karte možete da preuzmete kod oca Radomira za novinare iz redakcije. Hvala.